da njima, pa pošto je potrebno nasilje, da oni ne krenu na neke državne institucije. Dobro. Ajde da malo komentarišemo. Gde bi moglo da dođe, gde bi moglo da dođe do kontakta. Policija mora da obezbeđuje. Jer crvena linija se mora povući. Mi ne smemo dozvoliti da nas ne tako neko maltretira. Autoput kod Sava centra. Iza Sava centra, autoput, dakle, petlja. Pogledajte vi ovu masu ljudi. Ali vidite ovo je stvarno strašan, znači... ovo je stvarno, kako bih rekao, strašan skandal. Pazi, 20-ak ljudi, ima... evo, 20-ak ljudi blokira i maltretira. Dobro, nekih je i 200, ali opet nije, je strašan. Ali broj još nije bitan. Pa nije bitan broj, bitan je kriminal, ovo je politički kriminal, o tome je govorio... Više ljudi ima na prosečnoj srpskoj svadbi nego što, ih, ljudi, što su ih oni izveli danas blokiraju autobutom. Pogledajte vi ove, bez, mislim... Pritom, ovo su ljudi koji čekaju autobus jedne strane. I pola njih mora peške, moraju peške da idu. Jovana, pola ljudi, tih ljudi moraju pešaka da pređe možda se deblokira. I ne znam što se dešava i zbog čega se odrešava, niti im je... Evo, znači, Đorđe Vukadinović, zašto se dešava, upravo na Twitteru piše kako vi ovde histerišemo i manipulišemo, u stvari, brojem, govoreći kako je ovaj protest protiv zakona. Gospodin Đorđe Vukadinović, to je najhisteričniji čovjek koga sam upoznao u životu. Ekolog, dakle, poznati srpski vlaški ekolog. Više puta nagrađava. Nemojte da vređate. On se lažno predstavio kao politički vlah i to tako je u skupštinu stigao kao poslanik. A da ja vas pitam, da li mislite... Što je također moralno veoma. Da li mislite da će se ovo, ovakve protesti nastaviti do kraja izbora? Pa, evo, izvinite, molim se, izvinite. Evo vam N1, gledam sad sajt. Šta? Dakle, oni su upravo postavljali njihova vest. Kako javlja reporter N1 sa Gazele, tu je okupljeno između 200 i 300 ljudi koji blokiraju saobraćaj. Alo? Znači, preuveličeno. Znači, oni kažu, a to je naravno, što zna Sara, pa to je bar duplirano. Tako je. Dakle, ako oni kažu 300, to je 150 ljudi. I sad je tih, neki bude i 300. Dalo sebi za pravo da blokira autoput. Beograd da blokira. N1 to reklamira kao superdemokratija. Danas, Dnevni list, danas, Đilasovski, Šolakov, danas daju uputstvo kako, da kojim lokacijama izađu, šta da rade, kako da se... Da stave masku, da ne bi kamera snimila lice. To je, kako da vam kažem, to ne postoji nigde u svetu. Ne postoji takav medij u Nemačkoj, u Americi, bilo gde u civilizovanom svetu, u Velikoj Britaniji, koji su pominjali na otvori to. Koji bi podržao ovako nešto. Ovo je politički kriminal, ovo ne može i ne smije da se radi. E, mogu samo jednu rečenicu? Ovdje je Jovana dobro postavila pitanje šta će do izbora. Da li će se nastaviti ovo do izbora? Ovo je u stvari jedina prava tema, jer su izbori u stvari ponukali celu ovu aktivnost. Dakle, ja mislim da će ovih sledećih... Evo, vidite, demonstrate se okrenuli protiv Đilasa, kaže, izvinjete, molim vas, demokratija autoputa u Beogradu pojavljaju se trespres, stavimo tačku na pljačku penzionera. Pošto su penzije